Ćao ljudi, Triki ovdje i dobrodošli u moj novi video. Danas je 23. augusta, nikad gore leto, nikad gora godina, ljudi moji. A danas je također i Kobijev rođendan. Tako da evo, prošlo je već više od pola godine kako nas je Kobi napustio, od kako je stradao onoj nerealnoj nesreći sa helikopterom, da je izgubio i čerku, da je i ona stradao, katastrofa. I još mnogi ljudi koji su bili tamo sa njima, tako da danas ćemo za njegov rođendan da ga ispoštujemo i da pogledamo njegovih top 10 poteza karijeri. Idemo. Evo ga. Prva, San Antonio, ala. E, ovdje je čak imao, ja mislim, polomljen prst ili šakva, nešto zeznuo, ne mogu tačno se setim, ali vidite da ima nešto na šaci, pitanje šta je to, ali verovatno je za prst, zato što je redovno kidao prste. A da šaku polomio, znate, nema šanse da bi igrao, mislim, Shaq je to redovno radio, Shaq, ja mislim, Iverson je slomio šaku. I ovo je prvi Howardov poster, ja mislim da Howard nije mogao da veruje šta mu se desilo. Ovo je Howardov, inače, rookie sezona. I Kobe ga je odmah stavio na poster i bukvalno mu objasnio gdje je došao i koliko je sad. I kažite mi koji su vama lepši dresovi kad je Kobe nosio broj 8 ili broj 24. Pogledajte vi ovo. Da ne kažem pišani po sirotini. Ovo je bukvalno N1 stil igre. Bam! I još ti je zakucao u facu. On mu je, najjači crossover pored Iversona crossovera je ovaj Kobe. Ali potpisujem i na Pippenu, ja mislim da je isto radio jedan dobar crossover. Pogledajte vi ovo. Zveknuo je lika na crossover i zabunio je centar sa posterom. E, ovo je. Kome je ovo zapisao? Da nije Bradley? Ne znam, da nije Milić zbog tu ljudi nije slova. Nije, jao, kako se zove ovaj? Ne znam kako se zove ovaj Slovenac ili ko već. Nestorović, ili tako nešto, Nesterović, nije Nestorović, previše nam je Nestorović u glavi. E, ovo je jedina stvar koju nisam volio kod Kobija. Nije znao da dodalo, to sad radi Harden. Znači, svaka čast Kobiju na svemu, ali nisam volio to divljanje kada šutira iz napada u napad i bukvalno ne dodaje svojim saigračima. Zato nisam bio toliko jak Kobija fan koliko god sam volio Kobija da gledam. To uopšte ne može da se poredi, samo sam želeo vam kažem da jednostavno ne volim kad se preteruje sa sebičnom igrom. Ja razumem, hoćeš da budeš heroj, hoćeš da budeš on klatch igrač, hoćeš da budeš gold, hoćeš da budeš najbolji. Kobe je to stvarno i učinio i jedini je koji može da se poredi sa Jordanom. Znači, LeBron, ne znam, na neki način ne mogu da poredim LeBrona sa Jordanom jer nisu isti stil igre, LeBron je dosta jači. Nema taj fade away kao Jordan i kao Kobe. Ali eto, Kobe je jedini igrač koji može se porediti sa Jordanom. Čak i urađen onaj snimak gde su uporedili bukvalno sve neke poteze koje su izvedene u igri i koji su generalno isti Kobijevi kao Jordanovi. Znači, neverovatno koliko je Kobe na neki način prostudirao Jordana i koliko je usinkovao sve te neke njegove fadeaway-eve i generalno poteze. I opravdao je to sve, mislim, nema šta, nije džabe, po mom mišljenju, drugi najbolji igrač svih vremena. Ali ja mislim da je prvi potez ovdje, kada je Kobe bacio, i to ja ne mogu sjetiti da li to pitanje iz Portlanda, kad je otišao iz Chicago i prešao Portland, i kad je bacio na crossover Pippena i bacio alley-oop Shaqu. To je nerealno, čak je određena reklama na tu foru. Pogledajte vi kakvi su ovo clutch shootovi, ovo je nerealno. Nerealno. Ali je Jordan rekao da je Kobe uvek bio veći radnik od njega. I to je ono što se nevjerovatno cenilo, mislim, ta radna etika njegova je nenormalna. Koliko god ti ranije došao na trening, vidit ćeš Kobe-a pre tebe da je došao u bilo koje doba, dana i noć. Znači, uopšte nije gledao da li je noć, da li je dan, da li je jutro, da li je večer, non stop je radio na sebi. Bio je maksimalno posvećen košarci i zato mi je i drago što je uspio toliko, ali jednostavno mi je žao što mu se to desilo, kao i svima što je normalno žao. Koliko je samo ljudi on influensovao da skine sa ulice
pređe na košarku i motiviše ih da, da jednostavno radi na sebi preko, preko tog Mamba mentality-a. Ima i knjige, ljudi moji, uzmite, čitajte. Dosta možete da naučite, dosta možete da vas inspiriše, da vas motiviše, da... Jer Kobe, on bukvalno je na... Kako da vam kažem, on je u top 10 životnih stvari bilo kog čoveka, ne samo u sportu. Kada govorite o, o motivaciji, mora da vam stoji Kobe u nekih top 10 životnih stvari, ono. Tako da, to je generalno Kobe. To je generalno Kobe i ovaj... I strašno je to što se desilo baš tom čovjeku, ali ja to jednostavno nikad ne znate šta vas sutra očekuje i zato treba da se borite maksimalno i da gurate svaki dan kada vam je posljednji. I šta je ovo? Bum. Daj, Kobe, juuu. Dobro, ovo je... Šta, nije valjda da će dati sad za... 0-7. Nije valjda da ovo prvo mesto, daj, nemoj me zajebavati, nema šans. Nema šanse. A da li znate vi one famozne Kobijeve patike? Kako se zovu? Tegle. A ne, ovo je produžecima. Če stvari je produžetki sad je na produžecima. Šutno identično kao Jordan. Znači, Jordan ima jednu istu i statsku situaciju na kojoj se izdvoje isto tako po desnoj strani i šutno neki fade away u desno. Evo ga, ovo sa nekim, nemam pojma, nija iskorakom u desno i isto je proslavio koš, znači, neverovatno. E, a sad ćemo pored ovog top 10-a pogledati još jedan video, a to je sinhronizacija, bukvalno identični pokreti i potezi Kobija i Jordana. Da vidite i da izneverujete jednostavno. Kad sam već spomenuo tu sinhronizaciju, sad ćete to i da vidite. Evo ga. Ovo je Jordanova reklama. A sad ste vidite ovu nerealnu stvar. Kakvi su ovo ljudi, bok. Strašni, divovi. Divovi. Pogledajte vi građu. E to je ono što LeBron nema. LeBron je prejak. On je životinja. Ovo su vitki ljudi, kako da kažem, mislim, košarkaši treba da mi budu na neki način vitki, mislim, tako ja gledam brzo. A ne ono napucani, nagruvani, kao Dwight Howard da ne može ruke da pomeri, da jednostavno je krut, ko daska. To meni nije lepo. Zato je Jordan izgledao, zato su oni bili toliko fluidni igrači da jednostavno ne pršaju na terenu. Pogledaj to, identični potezi, neverovatno. Ko bi ne da je gledao, pogledaj. Sve iste pozicije, isti šut, isti fade away, isti naskok, pogledajte. Neverovatno. E sad zamislite koliko još ima takih igrača koji pokušavaju ovakve stvari. A pazite, ovo je neverovatno, znači ovo je koji scenirano. Ovo je neverovatno, ljudi moji. A Peter Jackson i Stanley Kubrick da sednu, pa ne bi ovo mogli da izrežiraju, znači, ali zato Kobe ovo kad je gledao, znači, izrežirao je savršeno, pogledajte. Svaki Jordanov pokret je on skinuo savršeno. Čak i odbrana, kao da se dogovorilo u nekim situacijama, pogledajte. Maxi Bogues je bio tamo, a ovaj mali Brooks je bio u ovoj situaciji za Houston. Znači, savršeno se i visina uklopila. Kroz ove identične poteze, neverovatno. Pogledajte. I to je ta fluidnost. Kad ti nisi jako u konje, nego si jednostavno savršeno građen, onako mršavo, žilav, izdefinisan, ništa preterano, tako i možeš da igraš, tako ćeš i 100 puta duže igrati, čisto da ti i kažem. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa, eto, rešio sam da snimim jedan video posvećen Kobiju i to baš evo za njegov rođendan 23. augusta, tako da, prvi rođendan bez Kobija, katastrofa, ja i dalje jednostavno ne mogu da se pomirim s tim da je Kobi nastradio i da ga više nema, ali jednostavno život ide dalje, ljudi, trenirajte, radite na sebi, pazite se, čuvajte se i vidimo se u nekom drugom videu. Ćao!